Dobreče svima, dobrodošli u moj skromni šov. Nadam se da ste dobri. Lepo ste raspoloženi i nasmejani, to vidim. Potpuno ste adekvatni ovom proleću koje nas je zadesilo, koje nismo zaslužili, ali ne veze, uživat ćemo u njemu. Ja predlažem da ja ne bih kvario mnogo utisak, pošto tako divno izgledate, da ja krenem odmah s ovim mojim. A? Pa ako ste nezadovoljni, to je to. Ako ste nezadovoljni, to je naša ponuda dana, današnja jela su takva kakva su. Srpkinja i Italijan u Šumadiju doneli tajnu pravljenja alpskih sireva, a Šumadinci u fazonu bolje ste doneli bombonjeru i deci po 50 evra. Da se tu zamajavamo. Zasadite krompir ovako i zaprepastiće vas rod. Mada danas više nije ni važan rod, bitno je kako se osjeća. Naslov u novinama, kako je moguće da neko u 51. godini izgleda kao da ima 30? Lako, sa 50 se podmladi i onda sačeka godine dana. Ne znam zašto. Ne znam da ste primetili, ja 15 sezona imam ovu neku nezvaničnu rubriku Laki odgovori na teška novinarska pitanja. Uopšte ne znam šta kod njih izaziva te dileme. Istraživanja pokazuju da povremeni post dovodi do povećenog rizika od srčanog i moždanog udara. Ne vredi jebi ga, mora stalno se jede. To je to. Naravno, tu novinare muči i pitanje da li su intimni odnosi tokom posta greh. Samo ako su na masti. Što meni pravi poseban problem, jer svaki moj odnos je na masti. Prosto je nemoguće da ga izvedem drugačije, tako da... Penzionera šokirao račun za taksi. Ništa manje nego taksistu fleka na sedištu. Pravoslavni sveštenik prešao u islam, a vi meni kenjate što sam prešao na blic. Pa evo, dajte. Pao diler u Rumi. I sad Rumljanin strahuje od rigorozne kazne. Možda čak i upis u autoškolu. Nikad ne znaš. U okolini Čačka pronađena je laboratorija za uzgoj marihuane. Marihuana je klasična, ali joj kožica krcka nestvarno. Ljubav na Dunavu, dva labuda svojim kljunovima formirali srce, a keba ne može ni rukama. Ma to je... Svetlo može da vas ubije ako ga ima previše, iako ste crni leptir. Ako ste se ikada pitali zbog čega ovakve fore postoje u emisiji, svako zaslužuje da bude nasmejan na poslu. Tako da ja mislim na Baneta uvijek. Da najavim jedan koncert, Jurica Pađen i grupa Aerodrom. Imaće koncert 10. aprila u MTS dvorani. Gosti ovog koncerta su, naravno, Vlado Georgijev. Vlado Georgijev danas pod mišku i dolazi. Vlado Kalember, Neno Belan, Davor, Gobac, Gile Električar, Gazam i Saša Antić. Delimo tri puta po dve karte. Neće biti Vlado Georgijev, da znate. Vlado Kalember će biti. A mi gledamo zanimljive činjenice. Dva najubojitija oružja koje je Željko Mitrović napravio su dron samoubica i sarapa koji priča vice. Srpska napredna stranka obeležila je godišnicu stravičnog događaja za Srbiju kada su na godišnicu stravičnog događaja ugostili Gerharda Šredera. Poslanici u Narodnoj skupštini gađaju jedni druge toalet papirom jer rasprava mora biti slojevita. Svaki otisak jezika je jedinstven, tako da predsednik Vučić, iako mu je iza leđa, prepoznaje da li je Nebojša Krstić ili Milomir Marić. Arhineprijatelj Avrama Izraela je Avram Hamas. U nekom stripu negde bi bilo. Skandal u Velikoj Britaniji. Devetogodišnjacima za domaći dali da masturbiraju. Demon je radio domaći celom odeljenju, kada je bio klinac. Ja moram priznam da smo imali takav domaći, ja bi radio domaći svaki dan, majke mi. Realno, gde je svet otišao? Znam, kao, šta imate za domaći i masturbaciju?
Sad, problem je ako ne znaš, mora ti radi stari brat Čalek, evo, nemam pojma, nije... Pa šta biste radili, evo, dođi dete i kaže, imamo za domaću masturbaciju, ali ja ne znam o čemu se radi. Vidi. Objasnit ti tata. Zašto niko neće da kupi kuću za evro u italijanskom gradu Patriki? Pa, triki je. Britanski astronom tvrdi bolje slati robote u svemir nego ljude. Isto tako i na dečije rođendane. Jeste ste nekad obratili pažnju na lica ljudi koji su doveli decu na dečiji rođendan? To je to. 2,5 sata ovoga. Arnoldu Schwarzeneggeru je ugrađen pacemaker. So he's back. Bosanac pobedio u Formuli 3, Golfom 2. Uopšte nije šala, Bosanac je stvarno pobedio u Formuli 3. Stigao bi i brže nego ga ovaj u pit stopu zavlačio, te sutra će, te ugužujete, čeka deo. Uglavnom, čovjek se zove Dino Beganović i ja vas pozivam da mu damo jedan veliki aplauz. Bravo, majstore. Da. Jedna japanska fabrika prelazi sa pelena za bebe na pelene za odrasle. Princip je isti, sve su ostalo nijanse. Nema izazova. Na redu su vesti iz budućnosti za 29. mart 2034. godine. Predsjednica Srpske napredne stranke, Milica Naprednica, poručila je da ova stranka nikada neće sarađivati sa pokretom Zavetnici, jer članovi tog pokreta nemaju jasne principe i imaju običaj da se približe vladajućim strukturama zarad lične koristi. Modernizovana je fudbalska Superliga Srbije. Svi fudbaleri trčaće po terenu sa Apple Vision Pro naočarima i boriti se za virtualnu loptu. Publike svakako nema na stadionima, tako da možemo sebi dati malo oduška i uštedeti makar na loptama, poručuje predsjednik Fudbalskog saveza. Vuk Pokret osudio je voditeljku popularnog kviza TV Slagalica i pozvao na njeno kancelovanje, jer je oslovila takmičara sa crveni takmičar, iako se on identifikuje kao plavi takmičar. Ove godine se održavaju prvi po redu predsjednički izbori u Rusiji po novim izmenama Ustava. Očekuje se da će predsjednik Putin opet biti izabran glasom predsjednika Rusije, jer po izmenama Ustava na izborima glasaju svi trenutni predsjednici. Gledali ste vesti koje će biti. Vlado Georgijev pretio je redakciji Danasa. U srce su ga pogodili pisanjem. Tu, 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 tu! Ne znam da li bi trebao nešto kažem na tu temu. Hvala. Moja omiljena gospođa u publici uradila ovako. Brate, znam te. Samo pusti. Milomir Marić kupuje knjige na Buvljaku. Nađe i goste za emisiju u istom trošku. Sve tu ima, nema čega, nema. Naslov u novinama Rode stigle u Mrčevce. Izgleda da je Slavo iz Mrčevaca opet bio nestašan. Ovaj čovek je bio prvi takmičar koji je pokušao da vara u Slagalici. Ali drugom takmičaru očito nije bilo do seksa. Danijela Buzurović... Danijela Buzurović kaže, u haosu svakodnevnice zaboravljamo šta je najvažnije, a Survivor nas podsjeća na to. Izgleda je najvažnije da gladan trčeš po poligonu kao hrčak i nabaciš obruč na čunj. To je... Disneyjeva zvezda ulazi u porno industriju. Ako je mala sirena, ne znam kako. Nemam ideju uopšte, imaš ti neku ideju? Ako ti nemaš ideju za pornicu malom sirenom, niko nema. Aj se razmišljao koja bi... Ti da biraš, evo ti recimo da si savjetnik u Disneyu. Koju bi Disney princezu izabrao za porno film? Da, ti voliš ovog princa u glavom koji, da. Koji budi poljupcem. Možda Snežana? 7 patuljaka, ali svaki izgleda kao ja. A? Dobro. Za... Haj ho, haj, u krevet idemo, da.
Zapaljen auto Bube Korelija. Pa ne možeš da voziš Bubu Koreli, normalno će se zapaliti. Komšija Dragane Mirković iz Kasidola u šoku zbog razvoda. Strahuje da na sudu ne pripadnu Toniju. Dnevnik malo gleda. Ko škole, rukovodeći se logikom gvozdenih determinizama, a radi mi natalne karte. Neki u školi mi govore da sam Oskar, a mene baš briga. Dok oni pričaju, ja ću da pevam Medo Brundo. Ano su dečaci iz drugog razreda gađali toalet papirom, ali to nju nije pogodilo. Sve u svemu, stalno neki problemi. Povodom toga što je narodni poslanik Miloš Parandilović pozvao predsednika Vučića na televizijski duel, Nebojša Krstić je napisao: tako sam ja jednom zvao Clintona na duel, ali Clinton ipak odabrao Moniku Levinski. Aleksandar, što u principu da, si ne, da je znao kakav je Krle izabrao i Krlet. Nije, ali... Aleksandar Vučić kaže, slobodu nikad neće moći da nam uzmu. Tako je, nema uzimanja, moraju da plate. Naslov: Ana Brnabić uništila Violu von Kramon. Pa što je diraš kad ne znaš da sviraš? Šta je... Resi. Aleksandar Šapić, ne postoji prestonica u ovom delu Evrope koja je bezbedna kao Beograd. Osim ako si dete, ili žena, ili pešak. A, scary shit. Ne znam da li se sjećate 3. maja na ovamo, šta sam pričao 3. maja, šta u junu i šta se sve izdešavalo. Tako da, pošto mi niko ne sluša, neće više ništa ni da priča. Je li tako? Ali evo gde živite. Aleksandar Vučić je vizionar, vidi stvari koje mi ne možemo. Ali bez brige, to se danas leči. To je... Vučić kaže, pred Srbijom teški dani. Moramo da nađemo drugog lika za prognozu. Ne, ovo ne vredi. Ovo više. Informer, plate u Srbiji ne prestaju da rastu. Sva sreća pa cela plata ode na hranu i račune. Inače ne bismo znali šta s parama. Na redu je Žurnal, rubrika koja služi tome da svi oni koji su pomislili da ja eventualno imam nešto protiv predsednika ili da ga ne volim, shvate da to nije istina, mada je to sve jasnije. Ta ljubav je duboko ukorenjena u meni i nemojte uopšte da sumnjate da predsednika volim najviše na svetu. I za... Dobro, izvinite, ja moram... Komičari tako žive. Kad se neka planina govana nadvije na tobom, ti nema druge, moraš to brže to da pretvoriš u zajebaciju. I to je jedini način kako mi umemo da, da nastavimo dalje. Eto, tako da, u svakom slučaju, to ne znači, naravno, da ja ne volim predsednika. A sada iz ljubavi prema predsednika. Šalim se. U svakom slučaju, ovo je neka lepa zajebacija o njegovim aktivnostima. Pa vi sami procenite ko se tu prodao, ko p***a, ko nije. Žurnal. Nik Vučić kaže, nisam potpuno siguran da sam ja Oskar. Samo da nisi zlatna malina, predsedniče. Za Oskara nas baš briga. Predsednik Vučić je obišao fabriku Borbeni složeni sistemi u Kuršumliji i jako je zadovoljan kako su borbeni sistemi složeni. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić je izjavio, potrebna su nam najmanje 4 modularna nuklearna reaktora. 3 da prave struju i 1 da se igra Mića Grčić. To nema razloga za brigu. Šta je? Dobro, na redu je biser nedelje. Strašan je biser u novinarskom smislu. Strašan u pravom smislu te reči strašno. Ovo je neki onako, naravno u skladu sa svim onim što mislim o srpskim novinarima i načinu na koji oni rade i njihovoj težnji ka senzacionalizmu, gde na putu ka ostvarivanju tih svojih težnji zaboravljaju sve ono zbog čega postoji ta njihova profesija i sve ono što bi trebali da rade i kako bi trebali da rade. Naravno, dok vi gledate taj sunovrat, uvek mislite ne može ispod ovoga, ne može ispod ovoga, ne može ispod ovoga. I taman kad budete u fazonu, stvarno ne može ispod ovoga. Informer. Pa da vidimo
njihov uradak. Čujemo se, odlične novice, meni je žal iskreno. Svaki put se nadam da će svako novo uključenje da bude sa nekim dobrim pozitivnim informacijama. Nažalost, nemamo ih još uvek. Mi smo sad trenutno ispred kuće Dankinog dede, odnosno Ivaninog oca. Ne snimamo namerno kuću jer su se ljudi ljutili, nisu želeli da se snima kuća. Tu živi Ivanin brat i njegova porodica, tu je živi otac, majka joj je preminula pre 4-5 godina, kako su mi rekli. Tu je živi otac, brat, snaja, dve devojčice i pradeda. Niko od njih nije želeo da izađe danas i da nam bilo šta kaže, ali ono što sam saznala od komšija ovde jeste da su svi oni bili prvi na mestu kada je dete nestalo, da prvi i pronađu devojčicu. Evo sad, samo sačekajte samo malo, ja mislim da je... Izvolite, mi smo uživo. Ne, a vi ste ko? Ja sam Dankin Ujak. Nemate potrebe da znate ko smo šta. Nemate potrebe da stojite niti bilo šta. Dobro, ne snimamo vam kuću. Ne snimamo vam kuću. Možemo na ulici, gospođo. Mi sad imamo ovde problem, trenutno, samo da objasnim gledalcima. Ovo je Ujak Dankin. On želi da mi stojimo ovde na ulici i da snimamo. Izvinite, iz najbolje, hoću nešto da vam kažem, iz najbolje namere smo ovde. Ovde nemate potrebe, da, ne moramo da vas snimamo, samo da vam kažem. A izvinite, da vas pitam ja, zašto dolazite ovde, zašto ne idete kod njih? Da vas pitamo kako da vam pomognemo, gospođo građani. Dajte, ovdje je gore i gore, ovde nemate ništa. Možete da nam kažete gde oni žive u Borovo? Jer ćete da se, ugasite kameru ili zovemo vam za sebe. Dakle, grafa za bode, vidite. Idite njih i idite kod njih, ovde stvarno nemate... Da li mi možemo vama nekako da pomognemo? Ne možete. Rekli su ljudi da ste prvi bili tamo na to mesto. Mi smo bili u Beogradu. Dobro, možete da mi kažete... A prade da je bio prvi, deda? Nije on bio tamo, deda je možda bio. Pa to, pa ne... E zato čemu se radi, mnogo je informacija. Mnogo je informacija. Ali mi želimo tačnu informaciju. Znate šta je najgore? Dele se informacije, trenutno ne bi trebalo, zato što dete sigurno nije gore. Znači, stvarno trebalo bi da se prekine što se informacija... Šta vi nama savjetujete? Da se skroz prekinu. Znači, skroz informacija da se prekinu. Znači, odavde nemate potrebe, bilo šta. Zato što dete pitanje gde je. Ne, namerno nismo... Evo gledajte gde je okrenuta kamera. Namerno nismo hteli vašu kuću. Da bilo šta radi... Evo vidite, mali prvo. Da, da. Interesuje banja. Sad, ja ne znam, mi ćemo ovo da emitujemo u petak, snimamo u četvrtak, još uvek nemam nikakve vesti o Danki, ne znam, iskreno se nadam da će ih biti, da će naći devojčicu živu, ali stvarno sam hteo da nekako vi ničim ne pomažete porodicama koje imaju. Znači, to ubeđenje da ste tu da im pomognete, tu nema blage veze sa životom. I, okej, vi možete stojite na ulici i snimate bilo šta, ali ne vidim šta je problem, s obzirom da ni jedna TV ekipa nije dolazila tu, da niko nije na taj način uznemiravao tu porodicu. Ne vidim šta je problem da ljude koji su doživjeli takvu tragediju i koji još uvijek ne znaju kog nivoa je tragedija koju su doživjeli, da ih ostavite na miru, da prosto ispuštujete njihovu želju i volju da ne budete tu. Niste uradili ništa, ničim niste pomogli, nikako, ne znam na čemu je bazirano to vaše ubeđenje, osim na komentarima iz studija u kojima, mislim da se Novica zove gospodin, koji govori Rafa, udari ga, Rafa, udari ga. Rafa je reporterka, preziva se Rafilović, pretpostavljam da je ona Rafa. Pa kaže on drugom, sad će Rafa da ga udari, to je dobro za šer. I, znači, bukvalno ne mogu da, uopšte nemam, teško mi da nađem reči kojima bih opisao šok u kome sam, a vi znate dobro da ja vama mislim sve najgore. Dakle, da Informer šokira mene, to je skoro pa nemoguće. Ja sam mislio da je nemoguće. Ali ovo zaista... ispod svakog nivoa ljudskosti, u novinarskom poslu neću da pričam o televiziji takođe, dakle, vi ste mogli odmah da prekinete taj live, preuzmete vi u studiju dok se tamo smiri situacija. Mogli ste se izvinite ovim ljudima, znači, ono što nikako novinari da razumeju i TV lica imaju problem da shvate, izvinite se, bez obzira da li ste u pravu ili u krivu. Ako ste nekoga povredili, to nije suština našeg posta. Prosto se izvinite. Ako ste imali ikakvu sumnju, kakvi su ovi ljudi iz Informera koji prave ovaj program? Sada ću da vam pustim ovaj isti prilog na njihovom YouTube kanalu.
da vidite kakav su materijal ti šmekeri okačili na svoj YouTube kanal, shvatit ćete razliku. Da vas pitamo kako da vam pomognu. Gospođo Dragović. I gori, ovde nemate ništa. Možete da nam kažete gde oni žive u Borovo? Jer ćete da se ugasite kameru. Dakle, utišao li su ove delove koje ovi govore iz studija? Pošto kad sam takvi mangupin, šta je sporno? Tako da, svako jutro kad dođete da radite, nema veze, Bog vam je dao trenutno tu situaciju da si igrate televizije, treba da znate da niste nikakvi šmekeri, ozbiljni ste Indijanci. Ozbiljno treba da vas bude sramota načina na koji se bavite medijima. Trajno ćete oštetiti ovu profesiju koja je već svakako na umiruću, pa ne znam sad, ako je vama toliko bitno, bacite još dve lopate, okej, ali ajde da kažemo, zaboravimo profesiju, nije bitno. Imajte malo poštovanja prema građanima ove zemlje koji prolaze kroz ovakav užas, kroz kakav prolazi ova porodica. Gadim se ovakvih stvari, ograđujem se kao neko ko radi na televiziji od bilo čega sličnog i zaista me sramota kao nekoga ko se uopšte bavi ovim poslom, što u ovom trenutku bilo ko se bavi ovim poslom radi ovakve stvari. Eto, to sam hteo da kažem. Velika sramota, zaista. Večeras imam, za razliku od ove priče, imam fantastične gošće. Tri neverovatne dame, tri dame koje Bog da bi je rekao hoće da ti pošaljem tri glumice, bit će ove. Tanja Bošković, Dubravka Vijatović, Gorica Popović, odmah nakon reklama, zabavlja vas bend Ana Štajdohar, peva naravno Ana Štajdohar. Ostanite sa nama. Prestao ljubavno pismo. Mi smo bili kad je bila premijera. Kažem, pa čekaj, koliko imaš godina? Pre 30 godina je neko došao u pozorište i to gledao. Pozorište može sve. Za 5 godina i Mečka nauči da vozi bicikl, a ne živ čovek da shvati. Kako ona igra tinejdžerku? Odgovor na tvoje pitanje, ja moram zbog uloge. Ljudi izlaze očarani. Kad bi stavili u ponedeljak u 10 ujutru, bilo bi raspada. Vi oko 2500 puta presvukli u ovoj predstavi. 4 puta dnevno se okupate i presvučete se, pa više od 10 puta svakako. Postoje razne ljubavne zavrzlame, da ne kažem švaleracije. Da je to moguće, moguće. Nije moguće. Polako se gasi bife. Suštinski vi ne znate ljude koji razgovaraju. Da, kao što rekoh, zadovoljstvo je toliko da ne mogu ni da ga sakrijem. Sve kada bih hteo, a ne želim. Večera sa nama Tanja Bošković, Dubravka Mijatović i Gorica Popović. Devojke, dobroveče, dobrodošle. Dobroveče. Našu, veliko mi zadovoljstvo što ste večeras u mom studiju. Nekoliko puta sam to rekao, ne znam da li ste čule, ali evo da vam ponovim. Ovo je stvarno onako, kako da kažem, da sam tražio od Boga da mi pošalje tri dame glumice, mislim da bi to bilo to. Osim što ne znam kako je Duca uvijek mlađa. Svaki put kad dođe kod mene, sve je mlađa. Pričat ćemo o tome, ali to ti je posebna tarifa. Nema problema, to ćemo da ostavimo za poslednjih 5 minuta. Povod za ovo gostovanje je predstava Ljubavno pismo koja se odigrala, niko ne zna tačno koliko puta, ali je 30, vi znate, tako? Preko 350. Pa nedavno smo pre jedno 2 meseca slavili 350-u, ovo bi bila 353-a ili druga. 30 godina, znači? Više, ali... 30 godina. 30 godina od premijere predstavlja. Dobro. Ja sam bio spremio neko pitanje kako ona igra tinejdžerku i sad mi je jasno. Pa ću da vas pitam. Ali da ti kažem, odgovor na tvoje pitanje, ja moram zbog uloge da ostanem, da se ne menjam 30 godina jer igram, razumeš? Znači ko ja, pustila stomak i brado, ali ne može zbog uloge. Ne mogu. Igram tinejdžerku, tako da to je to. I uopšte, veliko je pitanje kako mi dalje igramo te uloge, jer tu postoje razne ljubavne zavrzlame, da ne kažem švaleracije. Pa ja to i hoću da... Stvarno, publika
to pije, kako da kažem, veruje sve to da smo mi ovako ovim godinama, ovaj, da je to moguće, moguće. Sad, Tanja, ne znam kako ste, čudno ste odreagovali na ovo što njih dve pričaju. Ne znam kakav je vaš stav po tom pitanju, da li je moguće ili nije moguće. Nije moguće. Ovo je ljubaznost publike zapravo prema onome šta smo radili poslednjih 30 godina. Inače, ma kako. Dobro, zar ne mislite da to upravo jeste čar, glume, umetnosti, da ste vi uspeli ljude da odvedete u neku katarzu, da oni razmišljaju o vašim likovima na abstraktnom nekom nivou i da ih dobro osjećaju pre svega. Kogod je gleda ovu predstavu, ima neverovatne komentare. Zaista, ljudi izlaze očarani. Zato što se mi između sebe dobro zabavljamo. Zaista se zabavljamo i tako 30 godina. Yes. Prvih pet uopšte nisam shvatala o čemu se radi, niti ovaj, u čemu ja to zapravo učestvujem. Taj žanr mi nije bio poznat onako kako bi reditelj bio zadovoljan, ali plivala sam nekako uz pomoć Mikija Krstovića, Baneta, Gorice, koji nam nedostaju, inače, meni nedostaju, ne znam kako vama. Ja njih sve volim i svi su bili ovde, ali sam u nekom razmišljenju o ovoj epizodi mislio da ako dolazite vas tri, ja zaista ne bih njih da gledam uopšte. Potpuno vas razumem. Ne vidim uopšte trenutak u kom ja sad prebacujem razgovor na njih i kao... Jer oni bi možda nešto i rekli. Pa ne, da mislim, ali nije. Nemamo potrebu da pričemo, da sedimo i to je to. Oni bi, znaš kako muškarci u tim situacijama kad su pored lepih žena počnu se prave važni, onda bi ispalo da predstava postoji zbog njih. To nije istina. To u ova dva slučaja zaista nije. Ma znam, ja se šalim. Dobro dresirali. Dobro, osim dresure muškaraca, šta mislite da je to dodatno u toj predstavi što je ljudima čini? Ja znam da kada je predstava postavljena, da je bilo komentara da će doživjeti 2,5 izvođenja, da je bilo poziva koleginice nekih glumica koje su se bunile da to nije nivo za Atelje 212. Jeste, bilo je toga da je to za Boga... Atelje je inače imao problema sa tim svim predstavama koje su nazivane kao jeftin humor, šala komika. Mnogi kritičari su posprdno, negativno govorili o toj liniji. A to je zapravo nešto što određuje Atelje od uvek. I Radovan Treći. Stare predstave su... Da, bome, sve te čuvene predstave sa Radmilovićem i sa celim tim fantastičnim ansamblom. I onda u početku je to bilo kao... kakav je to humor, šta je, međutim, to je publika jako dobro. Šta je tu? Pa tu je mentalitet pogođen i tu su jako duhovito napisali dva autora, Zoran Bačić i Zlatan Fazlagić, sjajno su napisali dijaloge koji su presmešni. Ja igram jagodu, ženu, stenu i tako, to su sve neki izrazi koji su jako duhoviti i to publika prepoznaje i voli i eto, ne napušta nas tolike godine. Mi svaki put mislimo, čekaj, malo će možda da opadne stvar, da se malo odmorimo. Ali onda dolaze i novi i dolaze ljudi koji unapred govore replike. Tako je. Ono tvoje... A dobro, nekako možda možemo da uporedimo sa životom koje je Buba Uhu imala decenijama i promenila nekoliko generacija koje su dolazile. Mislim, teško je u humoru ostati aktuelan za neke nove generacije. Vi u predstavi imate šuštanje televizora, Plitvička jezera, neke pojmove koji su mladim ljudima nepoznati. Da, ali ljudi nekako to... nekako znaju. Kao što znaju stare hitove naše dobre pop muzike i uvek se iznenadim. Jednostavno, ima ljudi koji kažu, pa mi smo bili kad je bila premijera. Ja kažem, pa čekaj, koliko imaš godina? Pre 30 godine je neko došao u pozorište i to gledao. Pa, recimo, ljudi mojih godina, na primjer. To je otprilike to. Ja predlažem, pogledamo jedan insert, pa da nastavimo razgovor. Može, ako se ne ljutite, molim vas. Da li je noć kadra da sakrije nas i našu uzajemnu privlačnost? Ajde, nas obasja ujedno. Je, tako je romantično. To je ponoć na krmici. Jeste. Ne moramo više da živimo na krilima mašte, nego za nas i našu realnost. Našu realnost razbuktam
ali srca. E, dobro, dosta je bilo predigre, a ideš. E, imam jedno iznenađenje za tebe. Sumnjam da ću se iznenaditi. Epa! Evo ga! Niš ne osjećam. Popa! A misliš da pokušimo ova dva? Aha, e, to će biti naša mala tajna. Dobro, si ne imaš vatre. Ja stvarno nisam normalan. E, sad ću da se idem po vatru, malo sam nervozan. Baš bi zapalio. Za nervozan je ček. Pa imam jako fininje. Ma da, da, ček, da! Nešto mi nije jasno. Kaj? Pa šta ćemo sad da radimo? Ništa ne pada na pamet. Ne! Onda hioj. Vi ste spomenuli ovaj da vam u početku ništa nije bilo jasno. Kako je to bio trenutak u kom vam je postalo jasno da će to biti dobro? Pa znate, za 5 godina i mečka nauči da vozi bicikl, a ne živ čovek da shvati ovaj... Otprilike 5 godina kasnije sam shvatila da je ovo žanr u kome postajemo bestidni. Zapravo u odnosu na sadržaj koji nudimo gledalištu. A mislim da više sadržaj i nije toliko bitan. Bitne su te situacije u kojima su se našli, te reči koje izlaze nekako same od sebe. I hvala zaista mojim partnerima i prijateljima koji su mi omogućili da shvatim da nema ovde uzmicanja zapravo. Nego to je što je, to vam se da. To je jedna od divnih stvari u glumi. Sad sam to te pitam. Dobijate i ono što vam se dopada, ali dobijate i ono što uopšte ne razumete, a plaćeni ste za to da igrate. Dakle, u stvari, nema uzmicanja, najbolji savjet mladim glumcima. Iza tebe je zid. Nema nazad i to je to. Moramo da pomenemo Branka Kičića, reditelja ove predstave, koji je naš čuveni reditelj, pre svega televizijski. I ovo mu je bila nekako prva režija u pozorištu. A postoji neka priča da je ovo trebalo da bude serija, u stvari, pre nego što je postala predstava. Bilo je nekih planova, ovi su bili još studenti, valjda, pisci. I hteli su da to ponude kao televizijsku seriju. I onda su to pisali baš kod Branka Kičića u stanu i dogovarali se. Međutim, to se nije ostvarilo i onda ajde da se napiše komad. Onda je to Muci Draškić sa zadovoljstvom prihvatio i eto, mi smo to krenuli da radimo. U početku je igrao Rastko Lupulović, danas naš vladika Ilarion. On je onda otišao, zamonašio se i onda je jedno vreme igrao Boris Milivojević i onda na kraju Gordan Kičić dočekao da... A također moramo da pomenemo da je jedno vreme igrao i predivni Ivan Mihajlović. Jest. Da, interesantno je, on je, kad je Gordan radio ovu svoju seriju, pa nije mogao da igra par predstava, onda je Ivan uskočio i dobio je, kaže, dajte mi tekst. Međutim, on je bacio odmah tekst, kaže, ovo ne postoji, ovo u predstavi ne postoji, ne može se snađe, prežvrljano, precrtano, izbačeno. Dodato. I onda je gledao predstavu i tako je uskočio. I to je još jedan apsurd ove predstave gde Ivan, koliko Ivan ima godina, mislim, koji je mlađi od mene 25 godina. Da, pa ima 30 godina. Dobro, okej. Ali Ivan, koji treba da mi bude direktni partner, da bude zaljubljen u mene i to. Međutim, pozorište... Može sve. Pozorište sve dozvoljeno. To je uslovnost, da, na koju ljudi pristaju. Kao i što pristaju kada ona pita, ili ne znam ko pita, je li vaša mala počela da izlazi s momcima? Jest, počela. Naša mala lagano prestaje da izlazi s momcima. Pa dobro. Dobro, dobro. Vidi, ja ovde osim uloge voditelja, tu sam i kao muškarac. I iskreno želim svakom muškarcu koji trenutno razmišlja o tebi da ubijem nadu. Zato kažeš polako prestati. Iz krajnje sebičnih razloga. Ali nemoj, Ivane, to da radi. Dobro, sad nisam znao. Evo, znači, samo najbolji smeju da razmišljaju, a ovi ostali mogu se isključiti slobodno i doviđenje. Kile mi je pričao kad je bio ovde da taj njegov ulazak u predstavu nije baš tako glatko prošao, da...
Mislim, ne samo od strane kolega, nego da Čale nije htio da ga pusti. Da, nije htio da mu da... Šta ćeš ti sada igraš i tako, nije ga video u tome. A u stvari to je za njega kao da je pisao. Pa pisao, ali mi je zanimljivo što meni se bar čini da u tom svetu nije tako običajno da roditelj bude odmah protiv. Obično i guraju decu i tako dalje. Pa nije dobro, Gordan je već stvarno kad je ušao u to, on je već radio, bio je glumac, već dosta je snimao i tako. Tako da negde Branko, a najlepša je ona anegdota sa Mikijem. Koju Miki često priča, Krstović, posle izvesnog vremena od premijere, Branko sedi potpuno obešenih brkova u bifeu, u teškom neraspoloženju i depresiji. Kaže, šta ti je? Pita ga Miki, sišao, završila se predstava. Šta ti je? Kaže, predstava mi umire na moje oči. Miki kaže, kako kaže, zašto vidi, kakav je aplauz i kako... Ne, kaže, mnogo improvizujete. Kako bre improvizujete? Ko improvizuje? Ti najviše. od tada je prošlo 30 godina. Ali sada je bio, recimo, pisac, pošto nam jedan pisac uvek dolazi. I on kaže, ja sam vama beskrajno zahvalan, ja kažem... Zato što ti unapređujemo tekst. On kaže, pa ne, nema veze ovde tekst. Vi toliko imate te likove i to sve, celu priču, da ne morate ni da pričate tekst. Mada, prepoznajem blokove. Dobro, ako ćemo o tome, predstava faktički traje 50 minuta duže nego što bi trebalo, što je zamišljeno. Pretpostavljam, svih 50 minuta je vaša improvizacija zajedno, timska, nije? Ne, molim. Mikijeva. Ne. Radi se o tome da... ne možemo da savladamo reakcije publike. Jer ovde je bebop komedija. Ne može drugčije, nego mora svaka replika da se čuje. Kako da čuje, ako se 350 ljudi zasmeje istovremeno, nema šanse da ih nadglasamo, bez obzira što imamo dosta dobru tehniku. Nema te vike koja može da pobedi. Greota je da propuste nešto. Moramo da sačekamo svaku reakciju. Mnogo mi je drago što ste to rekli, jer pre 15 godina kada sam počinjao da radim, to je bila najvažnija lekcija za mene. Jer ti kada spremaš, ti misliš da se niko neće smijeti. I kao, imaš neku predstavu o vremenu, onda ako se oni smeju, a ti kao, ja sam pričao i preko smeha i... Da, to je tehnička stvar koju vredi savladati. Ali postoje neke dve scene koje su... Od njih može se napravi monodrama, ja to predlažem Dudi. U garaži, znači Gordan i Dubravka u garaži imaju sastanke ljubavne. I Dubravka je to toliko razradila da je to nešto neverovatno. Mi kažemo, ja bre Dudo, ajde skrati malo. Međutim, sve to što je ona smislila je beskrajno smešno. I mi se smemo i publika umire od smeha. Tako da eto, i to je jedan mali doprinos. Ali pazi, i to je ubačeno pre 25 godina. Ja već 25 godina ništa ne ubacujem. Mislim da je gotovo. Kogod sam možda uspio da odvrtim, sad se vratim. Nećemo ni da pokušavamo. Nemoj. Evo imam insert. Imam, Dudo, tvoj insert. Pa ako dozvoljaš. Da vidimo kako izgleda. Nemoj da brineš to ti. Osam čvarkurka lubeničara. Mislim, možemo li tako nazvati? Ono što je interesantno, samo gledamo u tašnu koju
po kojoj skačeš. I kostimi naši su preživeli 30 godina. Isto tako. Vrlo malo intervencija ima na kostimima i na promenama. I cipele. I cipele i tako sve. Tako da to je tu mi, fenomen. Tu bih postavio jedno trivija pitanje vama, Tanja. Imam neki podatak da ste se vi oko 2.500 puta presvukli u ovoj predstavi. Da, za nijansu i više. I hvala Goci Garderoberki koja je carica brzih preslačanja. To je najteže. Jeste imali nekada neku predstavu koju ste toliko dugo igrali da ste imali, ne znam, 2.500-3.000 preslačanja? Ovo je, ne, ovo je najdugovečnija moja predstava. Odmah iza toga s 25 godina Suze su okej, gde se isto preslači. Bez 7 puta presvlačenja nema manje. Ne igrate bez 7 preslačenja. Ne igram bez 7 preslačenja. To je jedna od stvari koju sam bila sebi obećala. Rekla sam da kad odem u penziju, što se desilo pre 12 godina, sam obećala da se neću preslačiti uopšte. Jedno mesec dana ni jednom se neću presvući. Znači, u čemu sam se zatekla, kroz mesec dana ću da idem samo u tome. To sam bila obećala i da se neću kupati. Jeste ispunili? Jedno mesec dana. Jeste ispunili to? Nisam. I to je nešto što je... Zamislite, ja bih se odmah kladio sa vama da nećete izdržati. Odmah. Pa definitivno. Ali, znate, evo pomislite. 4 puta dnevno se okupate i presvučete se, pa više od 10 puta svakako. Pa da, ali ja kad razmišljam o tome, prvo što mi pada na pamet da su svi u vašem okruženju ozbiljno uživali. Uvijek ste divno mirisali. Uvijek ste novi. Ali zamislite 50 godina. Gorica i ja smo inače prošle 50 godina od prve premijere. Da, ja sam teo da nađem neki lagan način da to spomenemo. Hvala vam. I tako svakog dana. Vas da ste na klasi bile zajedno. Klasičke, da. Eto, Milena. Ove, imali smo tu premijeru u Narodnom pozorištu davno, davno. Sa Branom. Ono što je interesantno za Tanju, ona toliko poštuje to sad, ona priča kako je to teško zaista preslačiti se i biti stalno. Ona ima kostime u kojima nije htjela da sedne kad ih obuče. Sećam se, knjeginja iz Folie Bergère. Divan, Božena Jovanović, božanstvena kostimografkinja, Tanja u nekim svetlo-zelenom plišu. Fenomenalno, Tanja sedi. Ne. Ona kad obuče taj kostim, ona stoji. Sve dok ne odigra na sceni to i ne skine ga, ona stoji, ne sedi u garderobi. Fenomenalno. Pa dobro, jako sam da primetim, vi ste bili simboli elegancije i lepote i svega. Hvala. Evo, pratim vašu karijeru malo kraće nego što ona traje, jer ja... Hvala. Kasnije sam se priključio, ali sam uvijek bio očan. Moram to da priznam od uvijek, zaista. Svaka predstava koja traje ovoliko dugo ima neke svoje detalje koji su zabavni glumcima, koji u njoj učestvuju, koje samo vi znate. Ja sam zamoljen da vas pitam zašto se Kile uvijek smeje kad se Miki izuje. Šta se krije iza toga? To ću ja da otkrijem. Ne znam da li će da se ljute oni, valjda neće. Neće. Ima ta scena... Zato ih nisam doveo da se ne bi ljutio. Ta scena kad se mi zamenimo parovi, pošto su nas pogrešno venčali, sad odjedan put Miki i ja smo pari, sedimo u našoj sobi i ja krpim čarapu koja je sva ukrućena, koliko je čista. A Miki je bos. Iz njegovih nogu se ovako vije dim jedan. To je poseban trik jedan. I sad ulazi Gordan, moj sin, i kaže, čika Vojo, odmah mu pozli, hoće da padne u nesvest od tog mirisa. Kaže, čika Vojo, mogu da vas zamolim da se ne izuvate u tuđoj kući. I sad to je rečenica koju on treba da kaže. Ja jedno vreme vidim, on se uvek zasmeje tu, a i Miki se zasmeje. Šta je, o čemu se radi? Ja pokušavam da sad... Najzad mi je Miki otkrio. U trenutku kad Gordan to treba da kaže, Miki drži noge na stočiću. Kad ovaj kaže, čika Vojo, jel mogu da vas zamolim? A Miki ovako mrda onim svojim prstima golim i onim velikim palcem. Samo ovako promrda. I Gordan to uvek vidi i uvek se zasmeje. U Kiletu ne treba mnogo, da. I Miki se zasmeje i publika se zasmeje, obožava kad glumci puknu privatno i kad razbiju tu iluziju. To publika jako voli. A šta je to što vama glumcima omogućava da to uvijek radite u pravom trenutku, u pravoj meri i na pravi način? Nikad nisam video da glumci kad to unose privatno i kad naprave neku foru, nikad nisam doživeo da je loša fora i nikad nisam doživeo da ima previše toga. Uvijek je smerom, uvijek je pravo. Ne znam, je li to učite ili vam je to urođeni neki instinkt?
Ja naravno kao komičar zavidim na tom talentu. Kaži ti, Duda. Pa iskreno, treniraju nas da tako bude, ali vremenom se čovjek malo pogubi. Ali pa nije baš da nema nikad. Da. Ne, ja nisam vidio preterivanje ozbiljno. Pa ima. Je nekako, nema svako tu sposobnost, tu fantastičnu sposobnost. Nema svako. Neko proba. Ja se sećam, Zoran Radmilović je koji je bio rodonačelnik improvizacije i tog stila. On je govorio, pa ja probam, ako prođe, prođe, ako ne prođe, onda nema više. Da, ali on je improvizacija u stvari treba bude dobro organizovana. Da, on je, treba, znaš kako, treba inteligencija, scenska inteligencija, glumačka, treba osjećanje publike. Treba da si dobro pripremljen za ono što treba da igraš da bi mogao se upustiš u improvizaciju. Tako je, to posebno. I ne trpi svaka predstava, to naravno. Retke su te predstave gde možeš na taj način da se zezaš i da... Da li je istina da Miki Krstović tokom predstave saopštava rezultate utakmice? Da. Saopštava rezultate utakmice? Da. A kako, šta, tiho vam šapne ili... Ne, on kaže publici. Da, kaže. Zato što... Dogovori se, recimo, je li bilo da mu loptu rekviziter baci sa... Od Ozgo baci. Kad su neke baš finalne utakmice, kad svi ljudi gledaju, kad se pitamo da li će iko doći, publika dođe. Naravno, publika dođe i onda Miki sa tom loptom i kaže rezultat. I onda naravno dobije... I onda baci loptu i nastavi igru. Da, nastavi samo da obavesti ove ljude. Dudo, tebe sam htio da pitam da li je istina da je predstava dva puta doživjela ozbiljne udarce tokom tvojih porodiljskih odsustva? Pa da ti kažem, moglo je da bude i više, tako da neka budu srećni što je bilo samo dva puta, to prvo. A drugo, pa ja sam jako brzo, znači, ja sam se vraćala u predstave, tad sam igrala i neke druge, bukvalno... Na primjer, ako sam u maju otišla, ja sam već u novembru ponovo igrala. Jer sam odlazila pred kraj, znaš? Da, bome. Da. Tako da, Ipak nije mnogo... Da, za prvu trudnoću me je menjala Ljubinka Klarić. Ljubinka Klarić, da. A za drugu su me čekali. Čekali smo. O, pa lepo. Postojala neka tendencija da se to skine od strane jednog upravnika. Da, to sam čuo, nećemo pričamo ko je, ali sam čuo da je neko imao ideju. Onako on je mislio da to, dobro, ne mora više trpiti smrt. Međutim, mi nismo dali, sačekali smo. Zašto bi neko skidao predstavu koja je puna, da kažemo, mislim... Ne znam što je kriterijum za skidanje predstave iz pozorišta, nemam pojma. Pa, naravno, smanjena pod jedan, smanjena gledanost. Da, ali to nije bio slučaj sa ovom predstavnikom. Ako je velika izlaznost, mi to kažemo. Sa predstave, velika izlaznost, znači... I to bez trafostanica, baš je velika izlaznost. Ali, moram da kažem da je to u ateljeu velika retkost. Zaista, ne sećam se kad je neka... Konkretno za nas, Emil, naš blagajnik, kaže kad bi stavili u ponedeljak u 10 ujutru, bilo bi raspored. Da. Pa dobro, mislim da je to idealno. Eto, skidaju se predstave koje su slabo gledane, a ponekad se skidaju i neke koje su dobre, ali su recimo skupe jer imaju mnogo gostiju. Ono kad se podigne zavesa, ona već košta ne znam koliko i tako to su. Da, dobro. Treba naći dobar balans produkcijnih troškova. Da, jeste, to je. Uopšte nije laka stvar pozorište. Pozorište na kraju završi kao biznis ipak. Pa mora. Da. Da. To je neminovnost. Ove priče me onako motivišu da vas pitam, jednom ste izjavili koliko je važan ansambl i u pozorišnom tom kontekstu šta znači biti član jednog ansambla. Sad sve ovo što slušam mi potvrđuje to što ste govorili, da su vaši životi faktički ispreplitani na jedan neverovatan način. Znate, postoji prijateljstvo koje se neguje ne samo 30 godina, nego mnogo duže. I mislim da je to ključ. Negde smo mi i istomišljenici oko toga šta treba negovati u pozorištu ili postanemo posle tolikih godina. Ansambl je velika sila, znate, i duhovna, i estetička, i kako god hoćete, i kao takva često ne odgovara onima koji brinu o kulturi ovog naroda, da se takva sila uopšte pojavi. Izvinite što govorim. A kamoli da postoji? Ovako.
da. Slobodno što se zime. Sve češće mogu da vidim da u pozorištima se više ne sedi, ne razgovara, ne, što nije slučaj sa ljubavnim pismom. Svaki put se mi i dalje okupljamo komentarišući šta smo uradili ili šta treba da uradimo. Improvizacije se tad dogovaraju, predlozi, čak lake probe za kafanskim stolom. Jer to je sa svim nešto što je regularno. Nekad nam padne odjednom neka ideja, a nekad je polako i pripremimo. I to je ono što je jako dobro. Polako se gasi bife. Da, to sam teo da vas pitam. Ja sad uvijek nekako... Zato ispošćemo kao neka ekipa koja žali za starim vremenima, ali ima za čim da se žali. Mislim, taj bife je legendaran u svim gradskim pričama, izrodio je toliko toga dobrog. I ja imam informaciju da mladi glumci... I ne samo glumci, nego i pisci, i kompozitori, i prosto to više ne postoji. Sad kao što se stvorila institucija kafića, to je valjda neka mala kafana. Ko bi bila razlika između bifea i kafića? O, dušo, to nije ni nalik. Znači, bife ima dušu, kafić nema, to je neka najšira... Kafić je, baš me briga, a bife je mesto gde su se lomila ozbiljna koplja. Tako je, gde su bili i Danilo Kiš. I Mihiz, i Mira Trajlović, i kad se pojavi ekipa... Ljudi, fantastični umovi naši, jedno leglo duha i ne samo pozorišnog, nego uopšte kulturnog jednog okruženja. I prosto to više nije slučaj. Nama to generalno nedostaje, čini mi se. Šta? Nama to generalno nedostaje i u gradu i društvu. Kao što nedostaje razgovor, znate. Suštinski vi nemate ljude koji razgovaraju. Imate obaranje ruku, imate razne gluposti. Rog i tako. Razgovor sa uvažavanjem različitosti i tako dalje, to veoma retko možete da sretnete i budite tad jako srećni. Ja sam uvijek srećan kad mogu da razgovaram sa divnim ljudima. To je... Na tome je sazidana ova emisija od prvog dana. A reći vam nešto iz Atelje. Prvi put u životu, kada sam imao priliku da mi čitav ansambl dođe, bilo je 2011. godine, to je bio Atelje 212. Radili smo jednu nevjerovatnu epizodu. Šta smo radili? Radili smo kao parodiju na Leo Kiš. Došao je cijel ansambl, tada je isto bila neka frka oko predstave, čak i Brstina pristao da dođe i sedeo namršte na stepenicama, nije razgovarao ni sa kim, ali je bio tu. I onda sam ja predstavljao lažne praškove za veš, lažne lekove. Kuvar je pekao kobasice u ćošku, vas je bilo 15 u studiju. Kile svirao gitaru ili Ivan Jeftić nastupao sa njim. Bio ozbiljno, pravili smo neko zezanje koje trajalo 2 sata, kao ludi smo i bili smo ludi i to mi je ostalo onako kao jedan najdražih uspomena i ta moja ljubav prema Ateljevu koju su posadili mama i tata kad sam bio klinac, nekako kroz karijeru se uvijek ponovo javljala i dokazivala i potvrđivala. Tako da, ja bih savjetovao kogod ima priliku sa vama da sedne, da popije piće, da popriča o nečemu, treba da iskoristi. Tako da, posebno mladi glumci, ako planiraju da jednog dana i oni budu legende, zna se kakav je put do legende. Imamo divne mlade glumce. Imamo, da, mislim imate. A u Ateljevu baš imamo jedan, uspeli smo da i ukrademo neke ljude do kojih nam je bilo stalo i to je jedna divna nova snaga. Oni se malo na drugi način druže, malo, ali je vrlo dobra atmosfera uopšte u ansamblu i svi rade i nema, uglavnom nema nezadovoljnih... Ako ste, evo da vas pitam sad, ako pogledamo Atelje danas, da li možemo da kažemo da on jeste tamo gde je moglo da se očekuje da će biti kada je osnovan, s obzirom da je on osnovan kao pozorište koje treba donese nešto novo, nešto hrabro, umetnosti, neki malo drugačiji pristup, ne toliko konzervativan kao u to vreme na drugim mestima. Da li je on zadržao svoj... To vas ne... Samo je pitanje šta je danas hrabrost, šta je danas, znaš, potpuno je sve drugačije, ali ja mislim da to jeste jedno mesto dobrog duha, dobre energije, mesto pameti i mislim da će tako ostati dugo. I kreativnost. I kreativnost. To je očigledno. Za kraj ovog razgovora hoću eto da vas pitam šta pripremate, kakvi su vam planovi. Znam da vi, Gorice, pravite matorce, ako se ne varam. Jeste. Ja sam napisala jedan komad koji ćemo raditi
sad krajem sezone, maj, juni, tu će igrati i moja Tanja. Napisala sam komad o 6 matoraca koji su pobegli iz staračkog doma. I prave svoj život novi, potpuno svoju priredbu, komentare na, uopšte na život, na sadašnje vreme, na mladost, na starost, na estetske operacije, na raznorazne stvari. Biće to komedija, režiraće Đurđa Tešić i jako se radujem tome. Pa koliko će sad vama da taj mladalački duh koji imate, jel vam smeta ili pomaže u... Šta kažeš? Pa mislim, vi treba pišete matorci, imate veoma mladalački duh. Ne znam da ćete pa moći. Pa ne znam, ali eto, mi smo svi penzosi, ti koji ćete da su penzosi. Nije da ne znate ništa o tome. Dobro, Duda, ti? Ja sam imala premijeru jedne preslatke predstave Žene u crvenom, hrvatskog pisca Davora Spišića, koji nam je bio gost, koji je bio, inače se to igra u regionu, ali mi smo dobili pravo za Srbiju, koji je bio oduševljen i jako nas podržao, što nam je značilo. Tako da sada to igram. Super. To mi je nova stvar. Super. Tanja, osim matoraca. I radiš novu predstavu. Osim matoraca, sprema se polako komad Balkan Ekspres u pozorištu na Terazija. Dakle, to je. Huhu, kao da uradimo. Ne brinite, ne igram Lili. A ne igrate ni Popaja, tako da. Ne igram ni Popaja. Ono što ja najviše volim kod glumaca je to što nikad ne ide u penziju. Zapravo nikada ne ide u penziju. I mislim da je to najlepše u vašoj profesiji. Imao sam prilike da razgovaram sa mnogim glumcima, mnogim glumicama. Uvek su mi te epizode posebno drage i prijatne. Divim se vašim talentima, vašem karakteru, svem onome što ste prošli svi u životu da biste izgurali to što volite, da biste se time bavili. Ono što ljudi ne znaju, da jedan glumac prođe sito i rešeto samo da bi se bavio umetnošću koju voli, i to je za veliko poštovanje. Ja želim da ova predstava igra 1000 godina. Dakle, god se vi osjećate dobro da možete da igrate, pozivam sve. Pogledajte Ljubavno pismo Ateljeu 212. Dok još uvek možete, nećete zažaliti sigurno. Vama želim dobro zdravlje. Hvala vam do neba. Hvala tebi. Ostanite sa nama nakon reklama. Doći će nam komičari koji nisu ni lepi ni talentovani, ali eto, deo su... Šta da radimo? To je prosto tako. Vjerojatno ste primetili da bend večeras svira numere Slađane Milošević. Slađana nikad nije bila gost u ovom studiju, ali je svakako ćerka ovog grada. Mnogo smo je volili i poštovali. Tako da i na druge reklame odlazimo numerom Slađane Milošević u izvedbi benda Ane Štajduhar. Peva naravno Ana Štajduhar. I onda se vratite na ove komičare. Naši su, šta da radimo? Ostanite sa nama. Dobro, gospodo, igramo rečenica koju ne želiš da čuješ od autostopera. Ništa, ne brinite, ja povraćam precizno ko iranski dron. Baš lepo što ste nam stali. Mi smo aktivisti Srpske napredne stranke. Rečenicu koju bi izgovorio prvi Srbin na mesecu. Vidi, keo, lep divi. Dišem da vidim da li si tu nad tobom. Oh,
bez kraja. Dobro, nastavljamo dalje. Sa mnom u studiju su moji komičari Nikola Nikola i Srđani Bane. Srđani. Neko od vas dvojica promeni ime. Srđani Drđan. Bane možda promeni u Brđan. Obojica se zovemo Milan. Da. E, to, mogu bi da prođeš kao Mirjevo Brđan pa Srđani Brđan? Može, Srđani Brđan. To se ravnica i Nikola i Nikola. Da. Kako ste, gospode, ste dobri, sve cool? Jako dobro. Ja. Niđo, šta ima novo? Čuo sam, brate, da si kupio gajbu, da ideš u Grčku na more, da... Ja, sad, to zvuči previše dobro, znaš, nije baš toliko, ali dobro, izborio sam se za sve to ove godine. Zvuči odlično, šta nemoj si skroman, bre, si normalan. Čestitam ti od srca, brate, to je... Tako... Još samo da stignem ovaj, gde je planirano i da se uselim u gajbu i bit će... U gajbu, se... da. Vodi računati na odvedu neki drugi kraj, ne znam šta si dogovorio. Trebalo je da kupim gajbu na moru, to sad ljudi rade masovno. Gajbu na moru? Pa da, to je dobra ideja. Ne, da. To uvek bolje nego gajbu negde da nema more, to je da. Stara kineska poslovica. E, kao neko ko je, znaš oni likovi što nešto uradi, ti kažeš da bi radio to i onda on krene. Brate, nije to to. Nije to. Da, on ga već uradio. Ja ću da budem potpuno kontra, mogu da ti posavetujem, ako da si ikad ukaže prilika da kupiš gajbu na moru, nema ništa jače na ovom svetu. I to tamo gde ideš sada, gde ideš, nisi si nam rekao lokaciju, jako zanimljivo. Šta? Kokino Nero. Da šta je to? U Grčkoj, dole ispod s ove strane. To je kokin brod u Grčkoj. Crni kokin brod. Crno brod. Crna koka. Crna koka. Ne, dobro, pa mislim, okej, okay, ne znam, ja ne znam ide, kuda se, kako ja se ide. Ja prvi put čujem za to. U Albaniji. To ostrvo ili je povezano? Gde ideš u Grčko na moru? Čekaj, bre, pusti čovjek. Idem Javiću, nemam pojma. Meni je avantura što nisam bio 10 godina na moru, tako da svako more mi je super, tako da i ovo će biti dobro. Ne, biće dobro, sigurno. Pošalji nam location za svaki slučaj kad stigneš tamo. Hoću, ne, ali ono što je zanimljivo, moram kažem, to je i banja i more istovremeno. Znači, i... Pogled će da pokide. Tako da meni je to fantazija, kao istovremeno si i u banji, možeš i na plažu. U tim sam godinama. Sigurno ima i bazen neki. Da. Pa, klivanje i reuma, da. I kako ste, bre, odvratni? Pa daj, ne idemo na more. Pa pustite ću, kao i ne idete, nemoj raspočete vas trojice. Ne samo banje i mora, nego i planinski centar, zato što je smešte 25 km od obale. Najbolje ikad. Koriste poseban rimski način dođenja, sistem dođenja vode, znaš, na vrhu planinu. Možeš da ti pasu do planinu. Da ti kažem nešto, pusti ove ljubomorne ljude. Ja želim se dobro provedeš po šajnom location, da znamo gde si za svaki slučaj. I ako se ukaže gajba na moru, veruj mi, najbolja stvar na svetu. Čekaj, što mi pričamo, to njegov moru hodi ide sa nedelju dana, čovjek za leto ide. Pa nema veze, ja pričamo o gajbi, ali on je okrenuo na more, onda ste igrali kokanera. Čovjek je prvi rezervisao onda... moru u ekipi, brate. No. Mi planiramo da se ne vrati. Ja se radujem već sad je ono kao sreća je lepa dok se čeka, znači, tako da meni je sad možda i lepše nego u što će mi biti na moru. Pa nemo i suze na oči da nam nateraš sada, brate. Pa dobro, idemo mi na more, ti ostani ovdje. Ne, pošto idem sa ženom, ubit će me kada ovo čuje. Stvarno, sa tvojom ženom, onda će ti sigurno biti najlepše ikada. Majke. E, onda će ti trebati i banja, znaš. Ja svaki godin ne odim 3 nedelje bez žene i 3 nedelje sa ženom. I neuporedivo je. Probaj. Čekaj, prvo bez žene, jel? Naravno. Da se uželi. Da ne bi... Aha, da se uželi. Ona ne može da uzme 2 godišnje odmora, ona ima ovaj konvencionalni posao. Yes. Ona ima ovaj što se zove pravi posao. Pravi posao, jesu. Pa da ugreje peškire na plaži. I onda tad ja u julu odem da pripremim sve za posle, za porodični... A od u julu zauzmem mesto. Da ja operem posteljinu, da uglancam čamac, da, znaš, neke stvari koje moraju se uraditi. Tako ja planiram ove godine da idem bez žene, da pripremim za sledeću godinu da ide i ona. Ti planiraš da odeš bez žene, da pripremiš za buduće letovanje bez žene. Tako je, da vidiš. Ideš u izvidnicu. Kako to funkcioniš? Znaš šta, ja sam imao sreću jer moja druga žena, ja sam već imao neke navike kada smo se upoznali i u tom nekom, znaš, kao dogovorima ja sam rekao da ja prosto u julu idem sam, da je to tako i da... A da, to je tako zapisano u kamenu. Da. Tako sam dobio 10 ovih
stvari na kamenu, jedna od tih je bila da moram samo... Ja sam, moj posao je jako stresan. Ti si to dosta dobro smislio. Ja sam odmah se zapljunuo. Da. To su ta pitanja za prvi dej. Imaš 10, vidi, svaka žena ima 10 onih stvari, ti samo treba mudro da razmisliš i zabereš dve koje su ti bitne. Pustiš ovih 8, dobiješ ove dve, rešim problem. To ide ovako, čao, čao, ja sam Ivan, ja sam u julu sam na moru. Ja sam Dragana, drago mi je. Ja sam Ivan, u julu sam uvijek sam na moru. Šta ćeš da popiješ? Ali zato ja kad perem sudove, ja razmišljam, doći će jul, imam u vam vašu. Znaš, tako da sve ima svoje. Hajde imamo šta smo naučili prošle nedelje. Ja sam već mnogo toga naučio. Da Ćuta igra bitnu rolnu u Skupštini. Da predsjednik Vučić prijem Kosova u Savet Evrope vidi kao piksi rezultat 4-0. Evo, objasnim, ako hoću da malo demistifikujem televiziju, postoje ozbiljne pripreme za foru koja u sebi sadrži pakšu. Kao. Da. Ti je kad vidiš prvi put i sve i onda znaš da će Pakšu da dođe i misliš da si spreman za Pakšu, ali Pakšu te uvijek iznenadi. Pakšu je Pakšu, je Pakšu. Ne bih se tako zvao, znaš da nema te nepredvidivi moment. Onda. Ali eto, uspio sam da se nasmijem tek na kraju. Da... Iznosi profesionalno. E sam dobro izgovorio Pakšu. Ne da si ga izgovorio, ne. Eksplodirao. Da, kao da mi nije prvi put. Kao da si stručnjak za Pakšu. Dobro. Osveta Popaja. Idemo da igramo mi ovu našu komediju. Može, ajde, može. Ali da bi igra bila regularna, neophodno je da Bane unese mikrofon i zato sada... Bane unosi mikrofon! Dobro, gospodo, igramo rečenica koju ne želiš da čuješ od autostopera. Rečenica koju ne želiš da čuješ od autostopera. Vrlo verovatno isto kao njegovo. Jel idete dok u kino nera? Idem u Rovinj, tri nedelje sam. Znači, perim kući sudove, ovo više. Izvinite, ja bi samo u Pakšu. Rečenica koju ne želiš da čuješ od autostopera. U Pakšu, upadaj. Koja tema? Rečenica koju ne želiš da čuješ od autostopera. Da vam žena nije tu, sad bi vam se odužila. Neka mogu ja i u gepek, navikao sam. Ne autostopiram, ja radim u pilani. Rečenica koju ne želiš da čuješ od autostopera. U, ruma table, hvala, ipak ću da kisnem još malo. Rečenica koju ne želiš da čuješ od autostopera. Mene žena izbacila iz kola pre pola sata, ali stižemo mi nju do naplatne rampe, samo deri, deri, deri. Jel ne čujete vi policiju možda? Rečenica koju ne želiš da čuješ od autostopera. Ako vas nešto golice kod menjača, to je moja tarantula i oca. Rečenica koju ne želiš da čuješ od autostopera. Ništa, ne brinite, ja povraćam precizno ko iranski dron. Rečenica koju ne želiš da čuješ od autostopera. Pa, brate, nisam ja pobegao iz zatvora da bi me nabili u ludnicu, je li tako? Rečenica koju ne želiš da čuješ od autostopera. Baš lepo što ste nam stali. Mi smo aktivisti Srpske napredne stranke. Pobegujem autobus. Ovo sad nisam ja, majke mi. Ma Pakšu. Moram da sizujem, ubiše me kurje oči. Jesi ti nekad čuo da kure ima oči? Ja. Rečenica koju ne želiš da čuješ od autostopera. A što ti ne svrtiš sa mnom? Ima ova moja cimerka, jebi ga, malo punija difovka iz Doboja. Tu iz ove kolibe smotajte i tu možete izaći, slobodno. Rečenica koju ne želiš da čuješ od autostopera. No je, ja... Moj kum je poginuo u istom ovakvom autu. Rečenica koju ne želiš da čuješ od autostopera. Aj sada ja dovozim, a ti da stopiraš.
E, Điđa, rečenica koju je Bane nekad izgovorio kao autostoper. Sigurno, sigurno. E, hvala što si stao. Ajde, samo otvori gepek da ubacim lopatu i kreću da ne prdem sedišta. Gospode, to imamo još koju možda? Krenulo je u lošem pracu. Idealno je vreme da se promeni tema, pa predlažem da igramo rečenicu koju bi izgovorio prvi Srbin na mesecu. Dakle, rečenica koju bi izgovorio prvi Srbin na mesecu. Pozdravljam svoje u Gornjoj Levaji, ako ne gledaju zadrugu. Jebite, ostade mi zastava u modulu. Rečenica koju bi izgovorio prvi Srbin na mesecu. Ovo je mali korak za šefa, veliki za članstvo. Vidi, keo, lepdim. Hotel je sjajan, Kinezi standardno ljubazni. Rečenica koju bi izgovorio prvi Srbin na mesecu. Puno pozdrava sa blede fleke, bojeci me tam. Hjustone, znaš da vidiš šta je problem. Rečenica koju bi izgovorio prvi Srbin na mesecu. Čujemo se, Jovana. Pa kineski zid ne, ali Beograd na vodi vidim kao na dlanu. Mesečeva prašina ima svojstva cementa i ima kamena koliko hoćeš. Šaljite mi dva bosanca i mešalicu. Rečenica koju bi izgovorio prvi Srbin na mesecu. Ti ovo kad pišam, sve mi ode za vrat. Mislim, nema vazduha, tačno. Ali nema ni Albanaca, Bugara, Hrvata. Nije toliko loše, znaš. Rečenica koju bi izgovorio prvi Srbin na mesecu. Ne diraj tu bocu s kiseonikom. Ta nam treba da naduvamo harmoniku. Znači, nagužao sam se ko Niš ekspresom da sam putovao. Rečenica koju bi izgovorio prvi Srbin na mesecu. Laže mjesec da me s drugom vidio. Evo, Draža zakupan ovde. Rečenica koju bi izgovorio prvi Srbin na mesecu. Kad će prođe onaj mali s kroflama, mrtav sam gladan. Oriste lokumades. Prolazi jednom mesečno. Bravo za doktora Siću. Bravo za doktora Siću. Mesečno. Da bi igra do kraja bila regularna. Neophodno je da Bane iznese mikrofon i zato sada... Bane, iznosi mikrofon! Popio sam Erius, ne možeš mi ništa, Borazir. Dobro? Dobro. Da, izvinjam se, moj kinti, imam trenutak ovde s Banetom, nemo se ljutite. Gledamo rubriku Stigla me pošta, krećemo od mesta broj 5. Ovo mora probamo s lokom jednom. Daj da probamo sa lokom jednom ovo da li radi. Može. Tako se radi sigurno. Radi sigurno. Mislim da je važno da bude mali obim gume, znaš. Da bi... Da, i da što jače udarima. To, je to nemoj da brini što ću ja. Da, to je rešeno. Mesto broj 4. Zaplala se. Ja da sam žena, em bi izgledao ovako, em bi mi se ovo sigurno desilo. Da. Metar i po pravi golema sranja. To je pravac. Mesto broj 3. Ne, ortak je slupe. Nisam razumeo. Nisam skapirao ovu aktivnost. Mesto broj 2. Uff.
Bila je tako blizu cilja. Ono kad tebe zaboli, pogledaš. Najgore. E, nije, vidi, ja sam slično ovako pao kad sam pokido koleno. Ali viš kako ona imala sreće da i noge odu napred, meni jedna ostala savijena. Da. Ti si imao delimičnu sreću. Polovično, što bi... Da, njemu jedna noga otišla. Znaš što je bilo najjače od svega? Onako ležim dole u neviđenim bolovima, zovem telefonom moju ženu i kažem... Ej, šta radiš? Ona kaže, gde si ti? Ja kažem, ja me ležim ispred zgrade. Ona kaže, je li infarkt? Aj bre, malo vere u mene, bre. Sljedeći put. Sad znamo što ona očekuje. Čovjek kad dobije infarkt zove ženu, brate. Šta je s tobom? Zoveš hitnu pomoć, je ne ženu. I mesto broj jedan. Ali kad loviš nogu, onda ženu. Pobednički video poslao je Dejan Ivić iz Beograda. On je dobio Ice World sat, moj brat od tetke. Ukoliko želite da budete deo rubrike Stigla me pošta, pošaljite fotografiju ili video na wcposta@gmail.com. Momci, mnogo vam hvala što ste ulepšali. Niste ulepšali, imao sam... Jesmo. Ne znaš ko su bili gosti, niste ulepšali. Ali, na neki način ste obogatili, ja bih rekao. Mislim da, evo, publika neka sama kaže, bez njih bi bilo lošije. To je, da. Sa njima je malo bolje. Da, baš ste nas ubedili. Hvala vam puno. Jesu, nego je mrak, ne vidite da su... Tako si. Standing ovations bilo. To je, nema šta. Ali, ja sam zahvalan, bili ste super, po mojoj proceni ste bili super. Johnny, mnogo mi je drago i zbog mora, i zbog gajbe, i zbog svega. Odmorit ću se ko dok slušam vas, dok čitate poštu. Idi, znaš što sam razmišljao? A ja se jedno čekamo da čujemo. Ne, razmišljaj ti, stavimo jedan inir, kao ovo ja što imam. I da ti onda neko prepričava poštu, znaš. Žena tapka nogama u bari. Tapka nogama, gleda se, odmaže karbin. To je dodatno još jadno. Ne, to niko ne bi znao. Znao bi samo on. Ali... Svi koji umeju da govore u ekipi trenutno su angažovani. Tako da, šalim se, nije. Mislim, jebi ga, ne znam šta ti kažem. Misliš da će izbacimo poštu, ti smeta? Ne, to vam posle. Nemojte ni mene da izbacite, meni je ovo skroz odgovor. Šiluke tebe da izbacimo, ti si gotov, Burazir, ti si naš zaovek. Izbacite ga, ne vidi stiglo da me pošta, nama jako bitno. Ti si naš zaovek, ja li. Izbacimo Bragu pošta. E, slušaj, Johnny, razgovarali smo, pošta je tu od početka. Ne, niko ne leti napolje, veruj mi. U svakom slučaju, apelovo bi na ove majstore da završi zgradu dok si ti na moru, pa kad se vratiš da se useljavaš od... To bi bilo lepo, to bi bilo lepo. Ako treba neka pomoć od nas, tu smo. Tako je. Pa, unos nekih ovih sofa i to. To, nema nikakvih problema. Kad god nekom mom prijatelju treba tako nešto, ja platim firmu koja to radi. Tako da možda računaš, evo, od firme dobijaš selidbu gratis. Mislim, gratis za tebe, ja ću pokrijem troškove. To ti je poklon. Hvala svima što ste razgledali, nadam se da je bilo zabavno. Ostavljamo vas u sigurnim rukama, sad ide Survivor, je li tako? Valjda, da. Ide Survivor, pa Danijela Jankov, pa Survivor. On je u pravu, njega nisi selio kad išu i stanu u kuću. Nema veze. Nije tražio, bre, druži. Nema veze. Jeba, moraš da kaj... Prvo ga da znam vaše probleme ako mi ih ne saopštite. On je kuku kad je završio. Kome, tebi je, on je pukuši mi leđa selio. Što si zvao? Ja ništa nisam ni nosio, mi spavamo na surama, evo, 5 godina. Evo, deca su tu. On ništa nije nosio, onako je sve tamarina. I sad, evo, ti sad ovo. Sad ste me opet uveli u taj... Nebitno, nije važno. Hvala svima, nisam hteo privatne stvari da iznosimo, publika to možda ne voli. Hvala svima koji ste nas gledali. Nadam se da je ovo bilo dobro, dovoljno dobro da se ne pokajete što ste nas gledali. Uživajte u Survivoru, zapamtite. Ja sam nešto kažem. Ne mogu da vam opišem što se dešava u mojoj glavi. Proleće kada dođe, ja odlazim u auto totalno. Potpuno, inače sam vrlo živahan i zimi, ali kada dođe proleće, to sve buja u mojoj lobanji. To je nevjerovatno. Zato su mi roditelji izbacili iz kuće kad sam imao 6 godina. Znači, to je... On je inače živahan i zimi. Živahan i zimi. Ali kada dođe proleće, ja postajem kao banana man, ne kao neki mentalni banana man. Da. Ako me razumete. Da, učenik koji živi dvostruki život. Tako je. Ne, ja u svakom slučaju želim svakome od vas da se osjećate onako kako se ja osjećam u ovom trenutku. Verujte mi da je dobro za sve vas. Ljubimo vas sutra uveče na ovom istom kanalu u nekom trenutku. 4 po muškarca s Ivanom Ivanovićem. Laku noć. Uživajte.